pozivam ljudi. Ovo je malo kratki klip. Dobro, malo. Sutra će da izađe prva epizoda serijala Zezanje. Sa Nikolom Petrović. Posjetite i njegov kanal. Nikova bro 2199. I samo da vas pozdravim. Evo neki lik što mu ne vidim ime. Mi je napisao na engleskom ono da hoće da budemo YouTube partneri. A ja nisam ni malo Englez. Samo naš. Može biti ljubav. Da. Jeste nažava. Brate. Sad je ponoć i nešto. Neko će me. A? I lijepo sanjajte. I kako ono, da. Možda izađe sutra nova epizoda Call of Duty-a. Morao sam da izbršem Call of Duty, ali ću ga opet skinut. Pošto mi je storage, znate, skoro prešlo mi je 32 GB. Pa, onako. Telefon mi govori storage, a još imam u galeriji milijardu slika. Da, znam. Malo, hoću da vam kažem samo da će sutra da izađe nova epizoda Zezanja. A ja ovo radim. I sam se treba šišat. Ali dobro. Pozdrav, laku noć.